Dizel D2 i benzin BMB 95 koji nisu u skladu sa standardom goriva Euro 5 od ovog meseca ne prodaju se na benzinskim pumpama. Umesto dizela D2, za potrebe traktora, vojnih, železničkih vozila i plovila prodaje se gasno ulje 0,1, kome još uvek nije određena cena i koga nema na obrenovačkim pumpama. Ipak dizela D2 ima i prodavaće se dok traju zalihe. Na obrenovačke pumpe, međutim, stiglo je novo gorivo, benzin BMB 98, koji je od običnog benzina skuplji za oko 25 dinara po litru. Znači, samo 25 dinara je ovaj skuplji. Pa nije to ništa strašno. Nije strašno. Na jedan litar nije mnogo. Po tamo, kak je, za naše uslove super. Meni se čini da je bolji kvalitet na ovaj benzin, sa što je skuplji za 25 dinara i manja je potrošnja. Jeste ga probali? Pa probao sam 2-3 puta, ali bolje. Uglavnom nekad sipam jedan, nekad drugi. Zavisi koliko imate novca. Pa da, koliko ima novca, toliko i sipam. Moramo se prilagoditi ono što ima da točimo u gorivo. Ne možemo tu ništa uticati na to šta ćemo. I za cenu i za kvalitet. Šta sipate u ovo vozilo? 95, benzin, službeno vozilo. Pa to samo ovde imate taj euro dizel. Na zapadu nema, ima dizel, benzin. Nema benzin, nego bezolovno sve. Od 1. avgusta na benzinskim stanicama umesto dizela D2, koji se i najviše koristi u poljoprivredi, stiže novo gorivo gasno ulje 0,1. Njega će moći da koriste samo poljoprivrednici, železnica, vojska i druge kategorije, koje odredi država i koštaće isto kao i dizel D2. Ipak, kada je reč o kvalitetu novih goriva, građani su pomalo sumnjičavi. Ne znam, mislim da su isto kvaliteta, samo može neka mala razlika, ne znam. Moje lično mišljenje da 90% svih goriva i dizela i svega samo su u pitanju razlika u boji, a kvalitet našeg goriva je u odnosu na evropski u svakom slučaju mnogo niži nego što je stvarno. To što pričaju 98, pa to je nekad bilo 85, 87, običan benzin koji se koristio i dan danas se taj samo što može neka druga boja. Za moj rezon je sve to isto. Dizel D2 i benzin BMB 95 domaće proizvodnje trebalo je pre 2 godine da prestanu da se prodaju. Ipak njihova proizvodnja i prodaja nastavljena je dok se ne potroše zalihe tih naftnih derivata.